A nakon akcija preventivnih pregleda, nedeljom pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, Gorjana Stojković i njena gošća razgovaraju o tome koliko građana opštine Čoka je iskoristilo mogućnost da provere zdravstveno stanje besplatno, bez zdravstvene knjižice i čekanja i zakazivanja. Gorjana, slušamo vas. Dobro jutro, pozdrav iz Čoke. Pored mene je doktorka Suzana Šišulić-Krak, direktorka Doma zdravlja u Čoki. Ovu mogućnost iskoristilo je više od 60 građana, a detalje ćemo saznati od naše sagovornice. Doktorka, dobro jutro i hvala što govorite za RTV. Pozdrav gledalci. Dakle, više od 60 ljudi iskoristilo je ovu mogućnost. Koliko tačno? Nama su u nedelju javilo 63 ljudi, uglavnom odraslih ljudi, dece nažalost nije bilo. Svi su bili uglavnom zainteresovani za laboratorijsko ispitivanje, ostali pojedinačno neki za pulmološke preglede, neki su bili zainteresovani za merenje krvnog pritiska. Od toga smo imali 26 snimaka pluća, 12 ljudi je poslato na dalju dopunsku dijagnostiku, zahvaljujući Domu zdravlja u Novom Kneževcu. Oni su već zakazani, čekaju preglede pneumofiziologa. Imali smo 12 ljudi sa poremećajem funkcije štitne žlezde i ti ljudi su takođe, zahvaljujući saradnji sa opštom bolnicom u Senti, već zakazani za preglede i 6 ljudi sa povišenim tumor markerima prostate koji su takođe već zakazani za preglede. Osim toga, imali smo i poremećaj u krvnoj slici, pre svega anemije i ti ljudi su upućeni kod svojih izabranih lekara radi dalje ispitivanja uzroka malokrvnosti. Da li možemo reći da su ove akcije uspešne, ako govorimo o ovoj poslednjoj i o onim prethodnim koje su bile ovde kod vas? Mislim da je ova poslednja zaista bila uspešna, pogotovo ako pogledamo da je se sa preventivnim pregledima zaista krenulo još od kraja protekle godine i da su skoro svakog vikenda održavani preventivni pregledi, mislim da je interesovanje bilo zaista veliko. Da li su češće dolazili muškarci ili žene? Pa mislim da je podjednako. S obzirom da je sad bilo ispitivanje i funkcije štitaste žlezde, a i tumor markera prostate, mislim da je negde otprilike podjednako bilo zainteresovanih. Kažete da nije bilo roditelja sa decom. Da li je to možda zato što dispanzer funkcioniše? Dispanzer svakako funkcioniše. Mi imamo pedijatra, imamo još 2 pedijatara na dopunskom radu, tako da se sistematski pregledi zaista obavljaju redovno, deca se pregledavaju, tako da mislim da je to verovatno jedan od razloga što zaista nijedno dete nije bilo na pregledu. Pored ovih akcija Ministarstva zdravlja, Dom zdravlja kao ustanova, primarna ustanova zdravstvene zaštite, kako ste sve osmislili, kako sve radi, kako se organizuju preventivni pregledi, konkretno recimo evo prevencija raka grlića materice, prevencija raka dojke kod žena? Pa mi apelujemo i putem medija i prilikom svake posete žena, pogotovo kada je u pitanju karcinom grlića materice ili dojke, da ih zaista upućujemo na preglede kod ginekologa, bar jednom godišnje, kao i na ultrazvučne, odnosno mamografske preglede po potrebi u opštoj bolnici u Senti. Kada je u pitanju PAPA test, da li se rezultati dugo čekaju? PAPA test radimo mi ovde u našoj laboratoriji, ne čeka se dugo, 10 do 14 dana, pacijentkinje bivaju obaveštene, ukoliko je nalaz patološki, dalje se šalju kod ginekologa, ukoliko je nalaz dobar, zakazuje se sledeća kontrola. Ranije niste imali ginekologe, sada imate i ginekologe? Imamo ginekologe, ali nažalost samo na dopunskom radu. Ja sam već pominjala, 3 lekara iz opšte bolnice u Senti nam dolazi, ali nemamo svog ginekologa, eto to je neko privremeno rešenje, tako da se ja nadam da će se neko javiti od mlađih lekara, mi zaista nudimo i specijalizacije iz pedijatrije, iz ginekologije, opšte medicine, a najverovatnije i kliničke biohemije, s obzirom da nam se niko ne javlja na konkurs već godinama. Konkurs je stalno otvoren, da li pored specijalizacije? Stalno, da, ali se nažalost niko od lekara ne javlja za sada. Da li pored specijalizacije radnog mesta dajete i, odnosno, obezbeđujete stambeni problem? Stambeno pitanje je rešeno. Eto, samo pozivam mlade lekare da dođu, da zaista makar oprobaju rad u ovakvim sredinama, jer mislim da mogu jako puno da nauče, da steknu jako veliko iskustvo pre dobijanja specijalizacije. Imate jednog mladog lekara, mi smo izveštavali o njemu, pravili prilog. Jeste, Niša, imamo. On je iz Niša i dalje kod vas? On je zadovoljan i dalje je kod nas, za sada ostaje tu, tako da, eto, zadovoljni smo. Da li želite da kažete još nešto što smatrate važnim? Pa, osim što bih pozvala lekare zaista da dođu, mislim, svako može da
dođe da oproba, ako mu ne odgovara, uvek može otići dalje, ali mislim da zaista mogu jako puno da nauče ovde, mogu dobiti specijalizaciju i mislim da treba iskoristiti ovakvu priliku. Hvala mnogo za ovaj razgovor. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je ovo direktorka Doma zdravlja u Čoki, doktorka Suzana Šišulović-Krak. Mi se uključujemo nešto kasnije, takođe iz Čoki. Studio. Hvala Gorjani na ovom javljanju iz Čoki.